Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu novu avanturu emisije Lovački klub. Ušli smo u juni mjesec. Dan je izuzetno lep pred nama. A danas vidite iza mene autoput Beograd-Niš. Naplatna stanica Bubanj Potok. Zaputili smo se u Šumadiju da promijenimo malo. Idemo da lovimo srendača na planinu Bukulju, okolina Bukovičke banje. Sa nama će danas i loviti naš kolega, već dobro poznat kolegama i drugarima koji prate našu emisiju, Nebojša Topalović. Nebojša, dobar dan i dobrodošao još jednom. Dobar dan, bolje vas našao. E, ovaj put se mijenjamo, pošto kaže, osjećao se prozvanim prošli put kad sam ja rekao da je ipak došao kod nas u ravnicu da lovi srndaća. Hoće da nam dokaže da i Šumadija ima izuzetno lepih grla, izuzetno lepih terena za lov. Tako da, Nebojša će nam reći gdje danas tačno idemo, kod koga, kako. Pa vi naravno da ostanete u ovoj epizodi sa nama da vidite kako izgleda jedan lov u Šumadiji na jednoj lepoj planini. Dobar dan svim gledaocima Lovačkog kluba i ovim putem bih želeo pozdraviti sve lovce širom Srbije. Danas, da kažem, idemo na moj domaći teren gdje ćemo loviti srndaća na planini Bukulji kod naših prijatelja Lovačkog udruženja Aranđelovac sa Bukulje, tako da čeka nas, mislim, izvanredan lov i mislim da ćemo napraviti dobre kadrove i dobre rezultate. Lovit ćemo dva dana srndaća, večeras i ujutru, i mislim da će nas vrijeme poslužiti. Sutra popodne nas očekuje ručak koji ćemo sami spremati od mesa divljači i prezentovati vama gledaocima da vidite, a nekad i da probate, naravno. Mislim da je krajnje vrijeme da krenemo polako, da bi stigli, pošto nas domaćini očekuju, da možemo da spremimo opremu, sve što nam treba i da izađemo u lov. Ostanite sa nama u narednih 30 minuta. Ručak smo obavili, još malo ćemo se preseliti na teren. Nebojša, domaćini, hvala na ručku, što bi rekli, na ovom gostoprimstvu. Pa uskoro se selimo na teren da vam prikažemo lepotu Šumadije, lepotu Lovačkog udruženja Bukulja iz Aranđelovca, da uživate i vi isto koliko ćemo i mi uživati, potrudit ćemo se maksimalno danas. Tako da vas molimo da ostanete i u nekim narednim minutima sa nama, jer tek počinje predstava. Nastavljamo da se iznenađujemo polako, ali sigurno, u Aranđelovcu. Nalazimo se ispred prostorija udruženja, Lovačkog udruženja Bukulja iz Aranđelovca. Sa nama je gospodin Dule Žarkić, inače je nadaleko poznati predsjednik ovog udruženja. Gospodine Dule, dobar dan i dobrodošli u emisiju Lovački klub. Dobar dan, bolje vas našli. Dobro nam došli. Kako da kažem, iznenađeni smo svime što smo vidjeli ovdje sa prostorijama Lovačkog udruženja. Ovdje, ovaj primjer me je generalno zadivio. Znači, koga interesuje, sve može da vidi ovdje. Kompletan lovni revir, svako selo raspodeljeno. Znači, koga interesuje, može da se informiše, ne mora ni da pita, sve je napisano, tako? Tako je. Pre svega da vam poželim dobrodošlicu u ime svih lovaca Lovačko udruženje Bukulja Aranđelovac i na lepim rečima, za to daleko poznat.
prosta stvar u lovstvu, čovjek prvo mora da voli lov i da voli prirodu i samim tim da bude dobar drugar sa svim kolegama i onda samo udruženja, to je korisnici lovišta, mogu da idu napred kada je neka sloga u pitanju. Naše udruženje je osnovano 1898. godine, mi uskoro slavimo 125 godina postojanja i kao jedno od najstarijih udruženja građana na teritoriji opštine Aranđelovac, planiramo jednu lepu feštu, ali i ostavljamo jedan trag iza nas koji ostaje. Jedan od tih tragova je i promene koje se događaju u udruženju u pozitivnom smislu i pogotovo u zadnjih par godina, da kažem. Ono što sam razgovarao i sa vama i sa vašim kolegama lovcima odavde, iskreno da vam kažem, zadivljen sam. Znači, sa informacijama koje sam dobio od vas, da je sve ovo što smo videli i što sad trenutno naši gledalci gledaju, da je sve napravljeno za dve godine. Znači, ne mogu da verujem koliko energiju imate jednostavno i koliko ste ujedinjeni svi zajedno da to profunkcioniše, da to ispliva. Pa došlo je do nekih promjena, kad kažem promjena, ne samo ljudstva. Sve naše kolege koji su pre bili na funkcijama, sve su to čestiti ljudi, pošteni, samo je svako svoju neku ideju nosio. A sad se došlo je do neke promjene generacija i došlo je do tih nekih novih ideja, bržih realizacije svega. Mi suštinski udruženje za svoje postojanje prošlo mnoge faze i teške tokom sankcija i imali smo i razne projekte koje smo realizovali u Bukulji od ispuštanja jelena lopatara u ograđeno, pa divlje ćurke, ali nažalost određeno vreme je činilo da nije moglo nešto da se ostvari. Promene koje su se dogodile dovele su do toga da mi danas imamo jedno transparentno finansijsko stanje udruženja, jedno stabilno članstvo koje se povećava. Mi smo prošlu godinu završili sa 650 članova, uključili smo i sokolare u naše lovačko udruženje. Doneli smo neke prave odluke za podmladak u smislu neplaćanja prvih članarina, prosto afirmacija mladih za lov. I ova tabla je ovde, kao što ste rekli, se ljudi informišu ko smo, šta smo, od kad postojimo. Mi smo ipak na velikoj površini, 37.600 hektara je lovište Bukulja. Podeljeni smo u 18 seoskih sekcija i 5 gradskih. To se jasno vidi na mapi. To je otprilike ta neka opština Aranđelovac, znači teritorija opštine Aranđelovac. Od divljači gazdujemo raznim vrstama, znači srna, divlja svinja, fazan, zec, prepelica, lisica, šakal, imamo i vuka prisutnog na terenu, takođe ga imamo u planu odstrela, kuna, jazavac i suštinski ciljevi našeg udruženja koje se suštinski svode na uzgoj i zaštitu divljači, kao i na lovno streljaštvo, druženje, afirmaciju lova, zaštitu ugroženih vrsta i svega što lov sam po sebi podrazume. Izuzetno, izuzetno. Mislim, ostao sam bez teksta generalno. Dobio sam informacije isto da ste jedno od najboljih udruženja što se tiče odstrela srneće divljači. Skoro je kod vas odstreljen jedan srndač u jako visokoj medalji u zlatu, koliko smo dobili informacije. Pa, inače, Šumadija je, ja uvek kažem, meka za srneću divljač. Za razliku, na primjer, od Vojvodine ili nekih drugih krajeva, kod nas vidjet ćete i terene i lovište. Sve je, da kažem, opasano šumama, pa malim kratkim livadama, pa potocima i onako prava meka za srneću divljač. Mi se čak našalimo nekad kad prođemo neku livadu pa ne vidimo srndača, mi kažemo da sam srndač tu bi živeo. Znači, to je mjesto gde bi ja živeo da sam srndač. Suštinski plan odstrela srneće divljači formiramo na osnovu brojanja. I tu je bilo dosta oscilacija. Mi smo trenutno na 73 jedinke srneće divljači mužijaka i 73 jedinke srna i 10 lanadi. Ove godine smo 23 srndača odvojili za komercijalni lov srndača. Od tih 23 mi čekamo i dalje sušenje trofeja. Ne žurimo sa ocenom, jer je kod nas cenovnik paušalan, tako da uopšte te neke nagle, skidanje 10% pa idemo odmah, ne znam, kuvanje za dan, mi čekamo da prođe zakonski rok, da obradimo trofej, dovodimo komisiju iz Kragujevca, iz Centralnog lovačkog saveza Srbije, naši prijatelji Marko će oceniti trofeje sa tročlanom komisijom i onda pravimo neku jasnu sliku šta smo ove godine uradili po pitanju trofeja. Za sad, mislim da imamo oko 10 trofejnih srndača, od toga zlato je sigurno. Imamo još jedan trofej koji će možda ući, ajde da kažem, ne volim unapred da pričamo. Inače, trofej koji je odstreljen u zlatoj medalji je naša neka prognoza da je tu blizu 160 poena. Znači, odstreljen u srcu našeg lovišta, tako da je taj srndač
ostavio svoje potomstvo, starostne dobije preko 8 plus godina, ostavio svoje potomstvo, srne nećemo dirati iz tog revira, kao ni trenutnu lanat koju imamo, prebacit ćemo se neki drugi teren, tako da uvek gledamo da imamo te trofejne srndaće, da očuvamo tu genetiku. Izuzetno. Živo udruženje, živ grad, živa ostala udruženja, po ovom svemu po čemu sam ja zaključio. Nešto što nas je fasciniralo na samom prelasku u ovom gradu su predeli koji okružuju Aranđelovac, što smo mi videli iz auta, pa se nadam da ćete nas sad provesti, da se i lično uverimo kako to izgleda na terenu. Gledaocima mogu samo da prenesem reči hvale i osjećaj neverovatan ovde biti u Aranđelovcu i u ovom udruženju. Ne znam, gledajte dalje pa ćete da vidite šta ćemo snimiti, šta ćemo videti. Ja se nadam uspešno, imat ćemo dva dana lova ovde kod vas sa našim drugarima, lov srndaća, ne znam da li smo napomenuli. Znači, lovit ćemo srndaća na području lovačkog udruženja Aranđelovac, Bukulja iz Aranđelovca, tako da ćemo se sad polako preseliti u lovište, pa ćemo odande se dalje javljati i nastaviti našu avanturu. Nalazimo mi sad? A mi smo sad izašli iz tog centralnog dela, da kažemo, Aranđelovca. Idemo prema našoj sekciji lovačkoj Vukosavci i Bosuta. I suštinski smo prošli podnožije Bukulje i sad dolazimo u neko podnožije Venčaca i Bukulje, ja kažem, jer Aranđelovac ima dve planine. To je Bukulja, koja nam je ovako i deo lovišta i turistički veoma lepa planina. A imamo i Venčac koji je isto za meka za lov, ali ona najviše služi za eksploataciju mermera. Imamo najkvalitetniji mermer u Evropi, čak i Bela kuća je rađena od venčačkog mermera, a takođe tamo imamo velika nalazišta istorijska, čak iz vremena Nemanjića, koje su trenutno na jednom potezu koji se zove Bakićevac izučavaju kao jedan od možda najvećih hramova iz tog vremena koji su naši arheolozi uspeli da pronađu na Venčacu. Inače, naše sekcije gde sad idemo su pretežno, da kažem, brdsko-ravničarskog tipa, sa dosta voćnjaka, velikih pašnjaka, dosta ovako, da kažem, strmih livada, onako baš podnožije planina i brda. Tako da nadam se da ćete uživati kako u pogledu, a tako i u brojnosti divljači koji bi trebali. Vreme nam ide na ruku, jeste malo toplije, divljač će kasnije da izlazi. Kod nas nije varijanta kao u Vojvodini da se divljač mnogo viđa preko dana. Kod nas je bukvalno konkretno lov srneće divljači, samo to, sam sumrak i samo jutro, znači kad sunce tek, što kažu, se pokazuje naznake da će da izađe, jer suštinski male su šumice, reviri mali i divljač veoma brzo bilo kakvu opasnost tako oseti, sklanja se u šumu i onda nemamo mnogo mogućnosti da je vidimo. Imamo dosta fazanske divljači, zeca smo mudrom odlukom prekinuli, dve godine ga nismo lovili, sad ga puštamo u lov i imamo ga u fantastičnom broju. Znači, krećemo i sa lovom zeca, tako da bitno je da i ostatak članstva koji ne lovi srneću divljač ili divlje svinje, prosto bude zadovoljan lovom i fazanskog petla. Mi koki inače ne lovimo, lovimo samo fazanskog petla i zeca, tako da suštinski sve što čovjek može da poželi imamo. Lepu prirodu, dosta divljači, dosta vode, kamena, planinu, dolinu, sve što traži jedno dobro lovište. Sve vam Bog da. Skoro naše je samo da čuvam. Skoro ko u Sremu, mogu ti reći slovo. Pa vidi, ne znam šta da ti kažem. Ali, znaš kako ja to gledam? Ja, svi moji prijatelji, ja to volim da kažem, lov je zaista veština. Tako da, lov u ravnici ima svoju čar, isto kao lov u planini, na brdu. Tako da, ako čovjek voli lov, zaista, okej, pejzaž je jedno,
da li, ja na primjer kad odem u ravnicu, ja volim da vidim isto ravnicu. Ja sam prelovio jelene u Vajskoj, u Bođanima, u nekim lovištima u Hrvatskoj da isto ravnica. Meni je to isto imalo svoju draž. I daleko od toga da je lako. Pritom, mnogo veća vegetacija nego što je kod nas. Pritom, imate komaraca, brate, za izvoz. Znači, ono, kad se izađe, ono promeni krvnu sliku, zaista. Da, vidi, kvalitetna grla držimo i uzgajamo. Da, da, vidi, sve su trofejna. Sve su trofejna grla komaraca, tako da ovaj, imate dosta divljih svinja. Tako da, zaista, svaki lov je lep. Ako čovjek uživa, bez obzira da će da odstreli ili ne, ovaj, bitno je da vidi predele ove prelepe Srbije, tako da... Tako je. To je što i mi sad uživamo u predelima. Bukulje, koja je sama sebi ime nadenula tako po bukvi. Ovaj, još malo stižemo do vikendice, odakle ćemo se polako spremiti i krenuti u lov. Svima samo da se javimo da smo stigli na Čehu lovačkog udruženja Bukulja iz Aranđelovca. Mene je u lov doveo Aleksandar Lovočuvar koji će biti moj pomagač večeras da napravim rezultat u ovom udruženju. Pa bih teo da pitam Aleksandra kad se očekuje izlazak divljači recimo s obzirom da je ovako vrijeme. Pa nadam se da će divljač za jedno pola sata do pred sam mrak da izađe, zato što je dosta velika vegetacija, topao je dan, veliko je sunce još visoko, tako da će divljač pred sam mrak da izađe, negde oko pola 9, 20 do 9. Odlično, nadam se da će nam sreća izaći u susret. Nadam se i ja da ćemo imati večeras odstrijeku. Da vam se predstavim, ja sam Milan Stevanović, dolazim iz Tragara, inače dugogodišnji prijatelj sa našim predsjednikom Duletom i dugogodišnji gost lovačkog udruženja Bukulja Aranđelovac. Svake godine posjećujem ih više puta u toku lovne sezone. Inače živim i radim u Norveškoj trenutno kao kuvar, a inače sam iz Tragara. Danas smo na terenima sekcije Vukasovci. Pokušat ćemo da otpucamo jedan selektivni odstrel sandaća. Inače, lovačko udruženje Bukulja gazduje sa crnećom divljači jako dobro. Svake godine podižu kvalitet crnećih grla. Evo, ja mislim da ove godine su odradili najbolje komercijalni lov što se tiče centralne Srbije za mene. Tako da vidjet ćemo kako će nas sreće poslužiti u večerašnjem izlasku.
završen prvi dan lova i sa našim dragim kolegom Nešom. Vratili smo se u vilu Pelegrini kod našeg drugara Duleta, gde ćemo odsesti noćas, odmoriti se malo za lov. Nešo, tvoji neki utisci današnjeg dana? Moji utisci od današnjeg dana su fantastični. Prvi put lovim u lovačkom udruženju Bukulja iz Aranđelovca, po preporuci kolega iz Srbije koji su već lovili srndaća ovde. Rekli su mi da gazduju baš onako kako treba, da jako trofejna grla imaju trenutno u lovištu, pa sam došao da okušam sreću. Nismo imali sreće u večernjem izlasku. Lovit ćemo sutra ujutru u jutarnjem. Nadamo se da ćemo nešto uspeti da napravimo i da će se neki rezultat ostvariti. Hteo bih da pozdravim predsednika koji nas je izvanredno dočekao u vili Pelegrino, to je Dule Žarkić, naš poznati lovac i u savezu i u udruženju, tako da... Na daleko posto. Mislim da ćemo se super družiti, da, da. E, Dule, ovo si, verujem, napravio za neki svoj užitak, da razumem potpuno, da će biti još neka namena ove vile, pošto trenutno vidim da je urađeno kompletno u lovačkom stilu, znači namenjena je verovatno lovcima kao krajnjem gostu, ali ovde može i običan čovjek da se nauživa lako. Vila Pelegrini se nalazi možda u najlepšem delu našeg lovišta, to je sekcija Vukosavci, pravi šumadijski kraj, na nekoj granici Ruže, Vetrova, planine Rudnik, Venčaca, Bukulje, čak u dalini se vide i Divčibari, znači prelep jedan kraj. Ovaj potez gde se mi nalazimo, gde je Vila Pelegrini, se zove Vetrila, tako da konstantno je prijatno, ima nekog čerlija, uvek neki vetrić, tako da na velike temperaturama ovde ne mora klima da se pali, uvek je lepo i hladovine i prijatno. Što se tiče samog ambijenta, ja sam ovo nekako za svoju dušu radio vremenom, svaki trofej mi je vredan i svaki trofej koji sam odstrelio u životu je prisutan ovde u vili. Tokom korone i sad posle korone, neka je odluka moja da prosto zbog i manjka vremena i puno obaveza, Vila Pelegrini bude dostupna i našim kolegama lovcima koji dolaze u lovu, u lovačko udruženje Bukulja, a ne samo i to, nego i ljudi koji uživaju u prirodi, jer sama kuća je odvojena u selu, sama je na brdu, pogled je fantastičan, klima je odlična, bunarska voda, organska bašta, specijaliteti su tu kako divljači, tako i domaći, sela, sir, kajmak, ajvar, sve što treba, tako da za par porodica jedno uživanje da pobegnu od vrelog asfalta i od konstantne gungule i gužve, a mi to lovci najbolje znamo, evo kao sad, posle jednog prelepog druženja u prirodi, jedne lepe šetnje, dobro smo se preznojili, jurili su nas tršljenovi, komarci manje više, vidjet ćemo posle koliko krpelja imamo na sebi, jer smo dosta pregledi obaveze. Da, vidjeli smo par grla srneće divljači, sve to lov, a možda najlepši deo lova je kad dođu dragi prijatelji kao što su i Neša i Milan i ostali drugari, provedemo vreme posle lova uz lovačke priče, druženje, uz njihove specijalitete, gurmanluk, koju čašu vina, valjda nećemo preterati, ja ne znam, sumnjiv si mi, no. Tako da, uživajte, prijatelji, uvek u Aranđelovcu i u Vili Pelegrini i zajedno sa nama i lovcima Lovačko udruženje Bukulja. Mi ćemo sad nastaviti u kuhinji sa našim drugarima Milanom i sa Nebojšom, a do tada, gospodo lovci, živjeli. Živjeli. Uzdravi. Živjeli. Dobar pogled. Dobar pogled. Evo sad ćemo da probamo nešto posle večernjeg izlaska. Domaću kobasicu moje proizvodnje, kombinacija divlje svinje i srndaća. Ćemo da vidimo kako to izgleda.